11 godina nakon saobraćajne nezgode Darko Jurković iz Golubinaca uz pomoć brojnih organizacija i opštine Stara Pazova 2013. godine uspeva da prikupi potreban novac za prvu transplantaciju matičnim ćelijama u Beču. Nekoliko meseci uoči transplantacije u Kliničkom centru Srbije Darku je urađena rutinska operacija u kojoj mu je izvađen vratni fiksator ugrađen odmah nakon nezgode. Tada ni ne sluti da će mu ovaj poduhvat zakomplikovati transplantaciju matičnim ćelijama na koju je toliko čekao. Kad sam se probudio posle transplantacije, došlo je do komplikacija u samoj operaciji, jer nije bio končić, nego je bila zaboravljena gaza u vratu od strane kliničkog centra. Tako da nastaju dalje komplikacije, krvarenje, jer nisam smeo da imam uopšte intervenciju takve vrste. Zbog neplanirane operacije, to jest vađenja gaze koja je u Darkovom predelu vrata stajala 6 meseci, prva transplantacija matičnim ćelijama u Beču gotovo da nije imala nikakav efekat, kaže Darko, ne gubeći nadu da će 4 godine nakon ovog neuspelog pokušaja ponovo otići u Beč. Pre par meseci pokrenuta je akcija prikupljanja neophodnih sredstava, ali je Darko ubrzo stopirao istu i sve akcije preusmerio na 5-godišnjeg Stojana Radeku. Važno je da ti dečiji život pre svega na prvom mestu, tako da nema ni razgovora o tome. Ja mogu da sačekam, nije problem. Pored toga što je i u teškoj životnoj situaciji i zdravstvenom stanju pokazao kakav je čovek, Darko, zaustavljen u koraku, ima samo jedan san, da hoda zajedno pokraj svog 15-godišnjeg sina Petra. On je moj punjač. Bez njega ovo ništa ne bi imalo smisla. Sama njegova želja da ja stanem na noge, to je neopisivo ono koliko to mene pokreće, ali ipak taj, kad vidim tu njegovu bol u očima, to je ono što je ipak najteže i što tera čoveka da uradi nešto nemoguće. Za transplantaciju matičnim ćelijama potrebno je 9.500 evra, a na Darkovom računu trenutno ima oko 650 evra. Kada ovaj novac bude imao u džepu, Darko će u roku od 14 dana moći da otputuje u Beč.